Anđela Đuričić obradovala je fanove novom fotografijom. Bivša takmičarka zadruge Anđela Đuričić nedavno je iznenadila sve kada se pojavila na večeri sa voditeljem Pinka, reality elita Milanom Miloševićem, zbog čega su pomislili da je ona spremna za ulazak u narednu sezonu. Pre toga je uhvaćena u društvu Lepog Miće, sa kojim je objavljala razgovor, pa su njeni fanovi više nego sigurni da će se vraća u reality. Međutim, pre toga Anđela je odlučila da sebi priušti odmor u Crnoj Gori, a brojne pratioce gotovo svakodnevno obraduje fotografijama i snimcima sa plaže i bazena. Kako je i sama jednom prilikom napisala, do sledećeg leta će sve izgledati mnogo bolje, s obzirom da trenutno ne trenira, ali za elitu 8 je više nego spremna. Neće meni kiša da kvari planove, napisala je Anđela u opisu fotografije. Goriš, au, kakva guza. Devojko, da li je ovo realno? Blago moru, svaka čast, kidaš mala. Gori sve, samo su neki od komentara koje je Anđela dobila. Inače, za naš portal se oglasio Zvezdan Slavnić, Anđelin bivši dečko, koji vodi pregovore oko ulaska u Elitu 8. Upitali smo ga da li bi se pozdravio s Anđelom kad bi se sreli. Naravno da bih joj pružio ruku i rekao zdravo da smo u realitiju. Napolju stvarno zavisi od situacije. Ako je neka slična realitiju, naravno da bih se pozdravio. Otkrio je Zvezdan Slavnić za Republiku. Također smo ga upitali Zaneli Ahmić, koji je izdvojio i izabrao u duel sa Majom Marinković. Zvezdan je priznao da je Aneli lepo izgleda, ali da nije previše pratio reality da bi mogao nešto više da zaključi. Ne bih ni birao između njih dve. Aneli lepo izgleda, koliko sam mogao ja da vidim, ali nisam pratio mnogo. Da bih nešto više mogao da kažem, zaključio je Zvezdan Slavnić.